Nevreme koje je sinoć zahvatilo i Staropazovačku opštinu napravilo je velike štete, bilo je lomljenja grana i nanošenja prljavštine na ulicama, na javnim površinama, u parkovima, ali i u dvorištima, i radnici javnog komunalnog preduzeća Čistoća još od sinoć su bili na terenu i uklanjali ove posledice. Nešto više o tome koliko je bilo posla reći će nam direktor Čistoće Jovica Gagrice. Pa sinoć po završetku nevremena imali smo jako puno posla na celoj teritoriji opštine Stara Pazova, imali smo dosta poziva od građana, najviše se odnosilo na polomljene grane, na grane na putevima i na dosta neke prljavštine koje je nanosilo samo nevreme. Mi smo izašli sinoć na teren odmah nakon oluje i nastavili smo čišćenje jutros od 7 časova. Iako su posledice nevremena sanirane, obilaskom terena uočena su i neka oštećena i trula stabla, što će se morati rešiti što pre radi bezbednosti. Trenutno je sve sanirano, ali ima dosta i grana koje su napukle i mi ćemo u narednom periodu to sve da saniramo. U Čistoći kažu da su uvek dostupni za pozive građana u sličnim situacijama, a kada su u pitanju tekući radovi, najviše je posla oko košenja trave i uređenja putnih pojaseva.